Ne, sad cijem daleko. Ne vidiš mi, stavi smetak, idi desno. Tamo desno je. Vidimo ti je sad vrlo, sad se vrlo malo, da. Ne bolačit, kakvi bolačit. Evo dok ovi auti prođu, onda idemo. Pašte mi s ruke. Čekaj, drži ga. Sam probam. Neće ga kući sotnići. Prvo će ga prostiti. Ne volim. Pa ako ne volim. Drž ga u ruci do kuće. Rekli da ne idemo.
da. Možda neki knjici, gledaj tamo pjesku. Ovako je popao pa to malo pjesa. Čekaj. Nemoj mi šuška dok radim. Vidi. Ne voli, tako šuške hodam. Ne znam šta da radim u vanju. Gde? Undam te, pomo tamo. Sada se, misliš ovakve. A gore se kupimo pa tamo. A te da i tu ide snimite i se vrače malo u glavu. Uvijek ide za nama. Sada ide mi baš u sunce glavu. Kopriva. Sada to kopriva. Da, da. A to sve kom? Pa snimam!
Pa ulicu! Ti je bok. Bog. Šta ima? Ima ženic. Super. A što super, čovječe, na nukama sam. Ona moja neće. Čija ovo? Moja strela. Не, а тут я блату. Это вот могу обатить воду? Да. Мог я обатить тебе воду? А? Вот это обатить. Yeah.
piđa, evo ovaj sada. Ne, prijaj sam. To nemoj štiti, ne. Ovo nemoj početi. Super.